i od jedne druge stvari. Nismo dozvolili ono što smo uvek upozoravali, nismo dozvolili da nakon Miloševića dođe do čoveka koji se bori za smenjivu vlast, za bolji život, za vladavinu prava, oni koji su smo grešili da mi mesto ne bude u parlamentu i u vladi, bez nasrte, da krenemo da radimo, zaista da živimo kao normalan svet. Ovo je ono što govorimo i verujemo punih 10 godina. Ovo je lice našeg naroda. Ovo je i na putu da Srbija pokaže koliko vredi i šta zaslužuje. Mi smo bili samo naš glas.